Ты висела, Жанна? Эво. А, то моя майца. Ты отварь. Смеешь. Ком там? Сюда. Что треба ту сликат? Воду. А ты же надо... Да бизнес. Продаж, стану раскачи. Как ту само... Само онай... Ша, ставишь слики и цены. Да. Эво ты бабаму. Э, тамам. Ovo si nema ista, baba se obnaruči. Baš je dobra velika. Dobra nešto. Jeste baš ogromna. Ja, baš je velika. Ono je već. Slanče ljudi, Jana! Nešto smanji. Štiblica TV na ovaj kada. A vidimo se ja sad, pošto sam ja ovdje sa strane. Ta trane. Vi sad ne treperite, ali ba isto ko i ona GoPro. Nekad treperi, nekad ne treperi. Znaš šta sad hoće? Hoće da pere zube, Dijana. I ne mogu da nađem četkicu. I odšao po sobama, tražim... Ona ti otvorila onu dole ispod umbavnika, ormarić i nobe četkice mi vadi i daje mi. Zna da i nađem onu u Imranovoj sobi. Gdje je ona svoje pobacala. E, probao sam majicu, stop. Stop, tamam. Ono, komotna, dobro. Jesi donijela deku? Bola mi glava jutro si, popijem aspirin i sad me aspirin obara, a ona me budla 100 puta. Ne znam, trebamo vidjeti možda da je operem nekako, dok krenemo. Onda će se ona i ta prljaca jedna. Znaš, otišla ja dole, gledaj, u podrumu nema. Nema, rekao, ajna, jesam li ja luda? Ona već krenula. Gdje je mama, nagli? Do lifta, oj, rekao. Ona bila u onom, na kolica što se zakači, ono. Dobro se sjetla. Dobro jer ja znam da bih bila iza vrata. Na vrećama. A gdje je, rekao, nismo i mogli baciti, pa gledam onu vreću što sam odvojila da se odnese. Pa ćemo sad leći na deku, taj. Pras. Prosi. Ja, šta je to mokro po zidu iza tebe? Ono što je svrcano, gdje. Ja, nečim svrcano, gledaj. Joj, jesu zidovi ovi osjetljivi. Vidiš isto da je seću svrcala isto. Još je ovo mokro. U stvari nije, a evo je slipalo. A evo je sok. Sirup ispice možda. Obrsat ću maramicama ovim zelenim. Jo, ja sam te mora se čitav zid ovaj prekrećit. Jer vidit će se prilaz. Obrše se maramicama. Ja sam neki dan ovdje hodnik bio sav ispipan. Rukama gdje nam obuća stoji. I sve je prebrisala. Joj, rekao, ružno izgleda, rekao, morat ćemo krećit. Nisam spala? Nisam. A vidi se, imaš podašnjake. Nisam uopšte. Glava me boli. I popla jutro sa aspirin C, trebam sad brufen popit kasnije kad malo izlapi aspirin. A kad će dinja? I
I sinoć kad smo došli, nije mi dovoljno hladna voda iz frižidera, stavi mi leda. I odmah me grlo. Odmah. Kad će tam dinje isjeći? Ma. Isjeći. Idi kupaš, da je obuć kupaš. Ne možu se tu da ne voda. Iz česne, direkt. Napolj 30 stupinje. Ja čekam da idem prostrijet veš tamo. Ništa, odu deku uzeti na terasu. Hoći. Onda sam priču tuš i onda krevet. I ja se nisam naspao. Spavanje. Nemoj, Iman! Gdje si našao ovu četkicu? U olovkama kod Imrana. Sam mi dobro opor. I što će i ne poboj nova četkica? Hoće pastu nestalo je. Nema pasti, govori. Joko zamladlo je. Nema, gotovo. Lijevo je bilo gore. Jesi kapala sinoć? Jesam. A tu vidiš. Sad joj desno. A ja, ba, baktire napala i treba antibiotski kap. I to u lijevo je lijepo ušlo života, a u desnu ona trljala i razmazala ga. I od gentamicina kapi prošla. Ona je utvidila što nisi htjela ptici dati ili antibiotika. Ali se čovjek snađe. Gajna na sudoperu. Sjeti mi.
Ostavio sam karticu i GoPro. Samo će biti kiše, sine. Morat ćemo savjetom i pekuniti. Mm-hmm. Bez obzira da li će biti. Vidiš, ova smokva pustila korijenje. Ovo suho drvce. Baba izvadi ona korijenima i vrati mi. Tako da i ona... Kad tad će pustiti lišće ili nešto? Ne znam. Ovo. Bra. Dobro, neću otići. Škine treba zastra ostav.
Gdje baba uzme te? Čeka. Maki. Maki. Da uzme baba te. Ova teka se čuje na nešto. Znaš? Ej, tu se ima mašinu, ona prosjeća što sam opravo odavde. Samo da izaći da je to solar i Du-du-du-du-du-du. Du-du. Danke. Ne, to. Ostavi, ostavi! Ne, ne, ne! Danke. Hasedi. Pava. Hajmo u kuću. Hajmo. Tanjire, to treba će nam, pošto je ovo pire tečno, duboki i plitki možda. Što
Hoću. Stan. Nesna majna, još jednu čašu. Idemo ga lani. Evo mama, to je ono. Hoćeš, ajde. Imran! Mlinića. Mama. Ono je to bolno. Pa nešto bolno koliko. Četiri. Evo imamo nožić, jedan, jednim za nožić. Aha, dobro, nešto je bolno. Ajde, evo. Neke, je samo lijepo mjesto. Ima u kriškama. Sada ćemo možda i plitki izbog mesa. Zato što je pira u rijeku. Ne može sve. Jedno plitka. Ti hoćeš ovo, ja. Možemo. Pa mislim ja... Ma možemo na vidjeti. Da, da ti malo vidjeti. Pošto je pire mi teče. Evo! Plitka! Hoćeš? Baba, da maknem ovo stolcu. Stavi je tamo što. A ješću. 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 Ili ti je obalo su. Evo te paprike imam. E, tamo tu su. Evo. Čemo još jedan imam ovo. Pa neću ja sutra. Ovo se vode da mi... Ja ću ostav vode. Donesti se. Da ti ja nosim. Kad sam već. Ja sam bilo već šetan čim sam. Ovo izgleda. Tebe još oko. Malo sam. Hoćeš krasti uz? Ajde. Evo ću. Nema ničemu. Ja sam se zamisla. Znaš šta sam, bila istresla mlijeka. Možda pire da pravim.
I ona metalac, šarpica, ona je samo za sebe, ništa drugo. Ja toliko imam tih šerpa, pokuće, metalac, dole. Nikad nisu valjale. Njima izgori. I što mi? Ma jerko tu što sam stavila, ime ono uhvatilo se dole, odmah. Ono, znaš kad zagori mu jeko za šerp. I ja ću tu kao... Sveća nije bila puna. Evo ti imam ja papir. Sam izvod je pun taj. Ano, I bi mirala ponovo napraviti. Evo ima ovaj jedan, preko da ne prijamo. Evo i komšija čuje da vadiš tu iz galona. Ma jasine, znači glupaš. Kriješ sa kaškom. Spremit će se ljudi, mucari po. Vidimo se ljudi sutra. Ovo je bio kratki video. Evo, evo i mrava. Pa zvonu ne spava, hajde vao! Vidimo se. Šta je? Šta je jabu? Meso je pire. Hrana. Krompir. Pa zašto je jabu? To je pa pire krompir. Pa ne moraš krompir. To, evo meso, sam me, ponesi. Ovaj galet, znaš kako je dobro. Sam ponesi sebi kečap ako hoćeš. To je sad nju. Od kod babi, dođi. Dođi pa. Gdje ćeš im rane? Ode kečap da donesem. Hodi papi. Sam ti njega približi. Ode mu ja vidjeti. Thank you.
Ajde, zatvori. Ne znam što nam plica ovo sve. Zatvori, ajde sad otvori. Koga pitaš? Iman. Bravo. Naučila si. O, vatromet. Jesi vidio? Sam čuo. Jesi Jung je uvježbu vezanje? Pa ja. Naučio? Pa naravno. Nisi odustao dok nisi naučio. Ajde, Imran. Fenerbahče. Op. Jesi, bravo. Čekaj. Malo izvuci. Bravo. Ali moraš sad uvježbati kad ti obučeš patiku da znaš sve iza. Znaš? Bravo, uporan si. Ti ne odustaješ dok ne naučiš nešto. Svaka čast. High five. Di babo. Ovice. Hajde. Idi. Hajde, idi mami. Idi mami. Hajde, idi spavaj. Spavaj. Hajde, reci čao. Čao, Iman. Eto, ona je zaspala. Spava. Spava.